Po poslovniku, narodni poslanik Maja Gojković, izvolite. Član 104 i 107, smatram da ste povredili poslovnik, jer ste po ko zna koji put dali poslaniku Ševarliću repliku, a on zaista se ne drži odredbi člana 104 i koristi priliku da priča o svemu osim o postavljenim pitanjima od strane poslanika Aleksandra Martinovića, a to je da li se on kao neko ko je poslanik zahvaljujući glasovima koje je dobila lista Demokratska stranka Srbije Dveri, on se nalazi na toj listi i tako je ušao u parlament, nije ušao u parlament kao osoba koja sada govori nešto nama i uverava nas da nema ta politička opredeljenja kao Boško Obradović i Sandra Rašković Ivić, njima su lični. Na sve je odgovorio, čuli smo i to, i da nije naš duhovnik, i da je poljoprivrednik, i da ima nekakav ugovor koji nas je potpuno zbunio time, niko ništa ne zna o tu nekom ugovoru sa SDPR-om, pa onda to odlučio da ne priča o tome. Nije odgovorio. Kako je moguće da danas u 21. veku u jednoj demokratskoj državi u centru Evrope izlaze novine sa naslovnim stranicama koje promovišu atentat na predsednika jedne suverene države kao što danas jeste Republika Srbija. Kažete, ne vidite dobro. Ako dozvolite, ja ću vam dati tu naslovnu stranicu, pa ćete videti dobro. Količina reči koje ste izgovorili ne znači ama baš ništa. Ako niste rekli ono što je ključno, da li vi kao pripadnik ove političke opcije, Dveri, podržavate ono što se danas dešava u Srbiji, a to je hajka na predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića. Nema ništa drugo da vidim na ovoj naslovnoj stranici, osim nameru da vidimo veliki snajper koji je uperen u srce predsednika Republike Srbije i gospodina Milorada Dodika koji stoji pored njega. Znači, ovo nisu nalepnice za fudbalsko prvenstvo u Kataru, pa da lepimo fotografije fudbalera po našem nahođenju one kućice, nego ovo naslovna stranica jednog uticajnog nedeljnika. Da li vi ovo podržavate ili ne podržavate? Niko vas ovde nije pitao da li ste vi za penzionere, poljoprivrednike, da li podržavate, ne podržavate budžet, nego da li se ograđujete od politike nasilja i promovisanje ubistva predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i dobijete repliku da odgovorite na to, a ne da čitate nama lekcije. Mi se politički ne slažemo, pa nemoj ga se složiti s Boškom Bradovićem koji me je tukao ovde u kabinetu. To je bila najava na čitavog nasilja koje je krenulo posle toga. Niko mi nije verovao od vas. Bili ste onda u tom klubu, niste rekli izvinite nijednom. Niste mi rekli nijednom izvinite. I sve vreme ćutim i ne očekujem ništa toga. Dobro, tukao me. To je baš pohvalno za demokratiju ove države. To je pohvalno za njihove sponzore koje hoće na silu da ih dovedu na vlast ovu državu. Na silu, mimo volje građana ove države. Moramo da imamo Boška Obradovića. Ne možemo da imamo intelektualce, ne možemo da imamo fine ljude. Ne možemo da imamo obične radnike i seljake. Moramo da imamo kabadake i sileđije čiji mozak i srce nisu u Srbiji, nego su van granica ove države. Samo odgovorite na ovo pitanje. Neka poslanik samo odgovori na ovo pitanje. Da ili ne? Jer podržava ovo što se dešava danas u Srbiji, da li je podržava ovakve naslovne stranice, da li ovo što mi govorimo o ugrožavanju slobode medija, a Martinović i ja ćemo inako da visimo ko Pedro, što je rekao jedan od poslanika kad je bio na službenom putu u Holandiji pre nekoliko godina. Šta god da uradiš, visi će ko Pedro.
Zapamtila sam tu njegovu rečenicu prvi dan suđenja. Šta god da uradi, u ovoj državi možemo da gledamo dane i dane kao ove turske serije, da li je Siniša Mali ima ovakav ili onakav doktorat. I pravo je Martinović. Lično sam ga molila da mi pronađe doktorat Bojana Pajtića. Zato što sama nisam mogla da ga nađem u biblioteci Pravnog fakulteta u Novom Sadu. Nije mogu da mi pomogne, on tamo predaje. Jer tako, ste tamo zaposleni, šut. Nije mogu da mi pomogne, ne postoji mu doktorat. Pa zašto? Pa zato što eto, postoji indiciju u delu akademske javnosti da je on prepisao dobar deo tog doktorata od jedne njegove koleginice iz Zagreba. Svako normalan ko ima neke sumnje, želi da pročita jedan i drugi doktor. Ne, Bojan Pajtić, o njemu ne sme ništa da se kaže. Ko nešto kaže, evo nas na društvenim mrežama, evo nas u nekim njihovim elektronskim medijima, evo nas na naslovnim stranicama, pa najbolje se probudim ujutru da mi neko lepi flaster. I na mozak, jer u ovoj državi je sada zabranjeno od dela javnosti koji je izuzetno glasna. Ima ih ovoliko, a su strašno glasni. Zabranjeno je da misliš kako ti hoćeš da misliš. Moraš da misliš kako ti oni ovde serviraju. Zabranjeno je da nešto pitaš. Zabranjeno je da tražiš drugi doktorat. Moraš samo Sinišin da tražiš doktorat. Mene Sinišin doktorat uopšte ne interesuje. Ne razumem se toliko o ekonomiji. Mene interesuje doktorat Bojana Pajtića. Mene interesuju magistrature i doktorati i fakulteti svih ovih koji nama čitaju lekcije. Aleksandre Jerkov, koja je magistar evropskih nauka, ma šta to značilo? Sad je doktorirala pre nekog dana na fakultetu političkih nauka. A sad je i doktorirala. I stalno ide na predavanje i stalno ima vremena da uči i tako dalje i tako dalje. Mislim, kad nije u Venecueli, Boliviji ili ne znam nije gde, pošto se time hvali ovde u vašem redovima da ide tamo da pomaže u razvoju demokratije, očigledno. Mene interesuje to ti doktorati i magistrature. Ane Stevanović. I nemojte to, profesor, da izvrćete istinu ovde. U vas je neko uperio, ne znam šta, vi ste meta. Ja nisam meta, zato što mislim onako kako hoću da mislim. Kad ste se zabrinuli za mene, za moju porodicu? Kad ste se zabrinuli kad me Boško Obradović sa svojim kolegama i koleginicama tu koji gurao tamo u kabinetu? Kad ste se zabrinuli za Martinovića koji svaki dan visi u pojedinim elektronskim medijima koji emituju programe i registrovani su van ove države? Kad ste prokomentarisali nešto na društvenim mrežama koji govore da nas treba ubiti, ofarbati, maltretirati kao gradonačelnicu glavnog grada, gde u Boliviji, jer tako? Tako je. Silovati. Kad ste reagovali kada je pozvalo predsedniku države, kada su počeli masovno da pišu pristalice ulice i uličnih dolaženja na vlast u ovoj državi, kada su pisali treba ubiti, dobro je što mu je pozdilo i tako dalje. Pa kad se fotografiše sa psom, onda treba ubiti i njega i psa i ne znam nije što. Kad ste se uopšte suprotstavili nenormalnosti koja je počela da vlada u ovoj državi? Truda, velike finansijske podloge iza toga da u Srbiji nenormalno treba da postane normalno. Da ulica treba da vlada nama koji smo izabrani od strane građana Republike Srbije. Da jedni mogu da kažu šta god žele i da je to dobro, čim mi iznesemo drugačije mišljenje, mi smo za streljanje, ubijanje, hapšenje, proglašavaju nas raznorazni mediji da smo diktatori, da ne smemo da spomenemo ni jednog sudiju, ni jednu nevladinu organizaciju, ni jednog člana neke druge stranke. Pa ja ne znam šta više da radimo kao političar. Da idem svako jutro u neki centralni komitet i da mi daju listu šta smem da kažem i da uradim, a šta ne smem tog da. Pa samo mi recite gde je taj centralni komitet. Da li je u ovoj državi ili je van ove države?
Pa da znam da svako jutro okrenemo pre naših nastupa ovde u parlamentu, da okrenemo taj telefon ili da upoznamo glavnog generalnog sekretara Centralnog komiteta i da nam daje direktive i pohvale i kritike. Eto, to je ono proti čega se mi borimo i to je ono proti čega ćemo se boriti dok god se bavimo politikom i dok god građani Srbije budu zaokruživali ime Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. Borit ćemo se protiv ovoga. Neka napišu sutra šta god hoće o Aleksandru Martinoviću, odnosno neće do sutra, to će krene mašinerija protiv vas, Aleksandra, još danas. Evo, ja ću da se solidarišem sa njim. Evo, mi ovde, barem iz Srpske napredne stranke, svi smo mi Aleksandar Martinović u ovom momentu. Evo, ne moraju njega, neka sve nas ovde navedu da smo mi svi Aleksandar Martinović zato što branimo predsednika Republike Srbije i smatramo da ovo nije informativno glasilo, da je ovo poziv na linč i neubistvo predsednika Aleksandra Vučića. Pa neka visi Pedro sutra ako treba da visi, nije problem, ali mi ćemo i sutra ovo isto da ponovimo, zato što smatramo da Srbija ovo nije zaslužila. Hvala.